Da li misliš da je dobro vaspitno šamariti dete? Pa, znate kako, mislim, u našem narodu postoji batina iz raja izašla. Ne mislim da je tući decu u redu da ih tučemo bezrazložno, ali isto tako smatram da je nekada decu potrebno disciplinovati na taj način, u smislu da znaju šta im je zabranjeno, šta nije. Banalno, ne možete malom detetu od 2 godine da objasnite da ako istrči na ulicu će ga udariti auto, i ako ga udarite, na primjer, po guzi, on će to zapamtiti. A sa druge strane, mislim da već odraslu decu, sa njima treba razgovarati, treba imati jedan normalniji pristup, tako da i jesam i nisam, ali naravno po meni to treba koristiti u pravim situacijama da bi deca to razumela na pravi način. Ali dozvoliti mu sve što radi, nije. Ne znam zbog čega je to, ali kad čitate po novinama gde ovam dečaci sa 12-13 godina ubijaju svoje vršnjake ili vršnjakinje i tako dalje, to nije kako treba. Zbog čega? Tu treba tražiti. Barem ja tako mislim. Mislim da ne treba. Razgovor sve može da reši. Znači, rad sa decom nikako, da kažem, batine i ostalo. Tako da nisam za tim, samo razgovor i to je to. Kao vaspitna mera, da li nečemu doprinosi, ne znam. Ja sam živela u porodici gde se nije primenjivalo nasilje, znači roditelji me nisu tukli. A mislim da nisam loše ispala, hoću ja kažem, nisam nikom nešto nanela zlo u životu. Tako da mislim da ne. Hvala vam puno. Prijetan dan.